Yani bir şey. Der hayatın boş. Bu zor şey ya. Hej, čau svima, ja sam Rampa, a vi gledate Would You Rather Challenge. Serijal, ne, epizodu. Gledate tutorial, epizodu. Tutorial. Tutorial, kako igrati ovu igricu. Ne, šalim se, ovaj. Igramo ovu igricu, to su tri različite epizode. Prva je kod Zobre, druga je kod Bradera i treća je ova kod mene koju sad gledate. Prve epizode možete pogledati kod Bradera i kod Zobre, to je prvu znači, kod Zobre. Znači, kod Bradera. Da. Prvu kod Zobre, drugu kod Bradera. Ko bude najlošiji, ko bude imao najmanji broj bodova, mora promijeniti svoju onu baner, profilnu ja. I baner na YouTube koji mora nacrtat sam u Paintu. Tak da navijajte za mene. Ja ne znam crtat. Ako želite znati više, pogledajte prvu Zobrinu epizodu, on je sve objasnio. Na mom ekranu vidite prvo pitanje. Ne vidim. Koje je? Idemo. Da li bi radije da. Imao ljubavnika to ili nekog kog voliš, ženu, nekog, nemam pojma, a lover? Nekog kog voliš, ženu. Primjer boj. Ja više. Ajte nu boj. Slušaj ga. Da li bi radije imao ljubavnika koji priča samo ponedjeljkom? Da li bi imao ljubavnika koji priča samo pig latin, svinski latinski jezik? Ajde, čujem vas. Ne znam šta je to drugo, tako ću prvo. Pa bolje da ne razumiješ ženu, realno. Da, s ponedjeljkom kažeš šta ti treba i to je to. Ali bolje da ju uopće ne razumije, a onda će brbljat. Ja čisto ponedjeljkom. I da vidimo, 74%. Pogodili smo. Jej, yeah. Poen! Šta je circum ference? Pani se malo, brate. Ne mogu se smat. Ako vidiš, ne, ako vidiš, a ti zašto smijete toliko? Da vidite kako neki mafijaši, neka banda udaraju nekog stranca, da li bi radije zvao policiju, ali da oni ne dođu na vrijeme, ili bi ti sam intervenirao i spasio život, ali bi dobio batina nafijala. A ovo drugo je. Ja bi prvo iskreno, zato što posle, ja bi njemu spas život, on bi joj rekao da sam ga ja tukao i posle bi ja bio kriv. Pa je, tak je realno, ali ja čisto ovo drugo, zašto mislim da je više ljudi odgovorilo ovo drugo. Zato što ja, prati mene. A te ti si prvi, jel? Ti si ovo prvo. Ne, ne, drugo. Ovo. 75% Zobra izgubio spojen. Pa kako sam opet izgubio? Pa bok te to! Dakle, više tako. Pa da spasiš nekom život, bok te. Pa jeste, ali bi ja bio kriv. Ja bi bio kriv. Okej. Okay. Ajde, da li bi radije da imaš glas kao bilo ko želiš ili bro. Da pričaš bilo koji jezik koji želiš? Bilo koji jezik, brate. Bilo koji glas, bio bi zanimljiviji. Realno, da možeš mijenjat glas, mogu biti brutalan pjevač. Da. Tak ajde, da budeš Patak Dača, recimo. Ja ću jezik. Patak Dača. Ja ću jezik. Da, a da ovaj glas mogu biti Zobra, recimo. Neka fala. Evo, ja ću sound, glas, zvuk. What the fuck? 71% bi pričalo jezik. Znači 846 000. Bradir je cijelu noć proveo čitajući da pisao. Yes. Ono, beleži sa strane ko je tačno. Jes, samo lik ni jedno nije pogrešio. Ali što je najgore, nije ni jedno pogrešio. Bradir, ti crtaš u Paintu, ne zanimam. Ja sam već sad crtao. What the fuck? Da li bi radije imao plavu kožu ili crvenu kožu?
E, plavu, ko avatar. Plavu avatar, realno. Pa da, ja plavu. Ne ko avatar, nek zašto mi plava ljepša boja. Zamisli rampa plavu. 68 za plavu. Koliko? Koliko? 68. Pa dobro, avatar. Bojem za mene. Ajmo dalje. da li bi radije pojeo 20 kockica leda u 90 sekundi, ili bi zaboravio sve što si napravio u prošloj godini? Pojeo kockice leda. Kockice leda. Pa ne, pazi ovako, čekaj da malo pričam o ovome. Ja sam već zaboravio što sam radio u prošloj godini, tako da... Tako da to ne treba opet, a? Tako da ne znam, možda čak i to. Ja ne znam, ali realno 20 kockica leda u minutu i 30 sekundi, znači u minutu i pol. No dobro, to ti ko da jedeš. To ti onako da ti ispadnu zubi. A to ne možeš da naguraš toliko kockica leda. E, ja bih istopio pa je tako da ja ću za kockice leda. Pa ja bi isto za kockice, ovaj... Ne, brate, ja bi ovo drugo. Ti bi ovo drugo, a? Da. Dobro. Zobra, 21%. Kako je noob u ovoj igrici. Ja da sam Zobra ne više nikad igrao u igrici. Zobra, ga piješ da si 10 iza nas. Zobra, jesi ti skupio uopće 100% sve ukupno? Od svih pitanja. Dobre. Ako ti tvoja tvrtka da dva izbora za godišnji odmor, da li bi radije godišnji u Rusiji ili u Kini? Šta je tvrtka? šef. Tvrtka, kompanija, firma gdje radiš. Tako nešto, da. U Kini ili u Rusiji? U Kini ili u Rusiji? U Rusiji ili u Kini? Kina. Zašto je to američki sajt, znam da će oni da glasuju za Kinu, a ne za Rusiju. Pa realno više je Kineza igral ovaj test neg Rusa. Tako. Tak da bi ja u Kini. 51-49 za Kinu. Nije, pa kako? Pa nemoj da me... Da sam rekao Rusija, bilo bi Kina. Jara, znaš ti koliko je Kineza igralo ovaj kviz? Ajde, imamo još 4 pitanja. Ajmo dalje. Da imaš super moći iz nepoznatog podrijetla, da li bi radije dao državi, to jest vladi, da eksperimentira na tebi ili im ne bi dao? Ne bi im dao. Ne bi im ni ja dao. Ništa, ni kune. I? 84. Zobra, ti strebu ovo, šta ti je? Jes bolestan, de pipni se. A ne, pazi, Zobra dobija pojene kad sva trojica da dobijemo pojene. Pa da, ali jedan... Ja sam dobio sam. Da, realno. Da li bi radije bio cyborg ili Animal Human Fusion? Šta je to? Znači, cyborg je ono, pola čovjek, pola robot, a ovo je pola čovjek, pola životinja, neka ja bi robot. Kreacija. Ja bi isto cyborg taj bio. 53-47 za cyborga. Da li bi... Ja vratim najmanje pojene ko retard neki. Ti crtaš i baner. E, tamo si crto baner, eto. E, da li bi radije živio u penthouse u gradu? Šta je penthouse? Pa penthouse... kao onaj stan na najvišem katu. Da, znaš. Penthouse. Ili bi živio negdje na selu u vili? Na selu u vili. Ja bi više u penthouse u gradu, ne moraš kositi travu. Ja bi u gradu. Ne moraš kositi travu, realno. Znam da imaš vilu, znaš koliko to ima dvorište? To ne pokosio 3 dana. U najmi što čistaš. Pa nemaš, pa ne piše nigdje da imaš pa. Ti si romašan, samo živiš u vili. Da. Naslijedio vilu od bogate tete. Dobro, ajde, ja ću vilu. Ja ću penthouse. Kako? Brother, nije penthouse. A on je stvarno čito negdje pitanje. Je, 100%. Imaš neki hak. Bra, koliko posto? 58 za mansion, za vilu. Ja, to je rotira. Vilu. I možda kupiš nego da ti čisti sve to i da imaš ono full. Okej, ljudi, menjamo pravila. Ko ima najviše crta bana? Slažemo se, izglasano. Mam pa crtava treba. Da li bi radije nosio samo ono uz tijelo robu?
Šta? Ili bi nosio samo preveliku robu. Oh fuck, to je zajedno. Ajde upali svoj hak. Ja bih rekao samo preveliku. Ali to su žene i radile tako da su one rekle... Skin samo... tight. Ja bih rekao ovu usku. Ne znam, meni šta god da kažem, ja ću ovu prvi, tako da... ja ću ovu prvu. Ajde usku i ja ću. Ja ću isto usku. Ajde, ja ću usku, pa šta da. Uuu, svi smo popušili bod. I evo nas na kraju epizode gdje ćemo saznat pobjednika, gubitnika, ko će crtat, ko neće crtat i... Deo, brader će vam objasniti sve. Okej, pošto ono, mi sad ne znamo baš tačno koliko imamo poena, ali uglavnom na ekranu ćete sad vidjeti koliko imamo poena, i kao što se to govori ako zove na kanalu, onaj ko ima najmanje, on će crtati baner i avatar, onaj ko je drugi crtati samo avatar, a prvi ne treba ništa. I evo, nek se nam podijeli ovaj klip i... I eto, uživajte, nadam se da vam je ovaj klip bio super, i ako želite još ostavite like. I to je to. Uživajte. Ćao. Pozdrav.